I da znaš, mogao sam da te smandrljam, da te ne prepozna ni rođena majka, ali mi ne dozvoljava karakter. Baby. Teta. Što igraju kad ne znaju? Ja još uvek pamtim letnje noći, mesečine zlatne i po noći, još u mome oku ona suza sja, kad bez tebe ostao sam ja. Još u mome oku... Kelner, daj svakom šta ti je. A za tebe, Mike, meni daj jednu manastirku, aj malinu sa sodom. Sunce vam jebem, Žarko. Milutin, šta se dereš? Čim malo prilegnem posle ručka. Tata. Sve vi to namerno radite. Hoćete pre vremena u grob da me smestite. Ma čim oko sklopim, vi se razgalamite, razderete, razlupate. Kad vi ga bi pevate, ja postajem vaš satelit. I lajka. Večer, bre, stani. Sailor. To da vidite! Prvi srpski diplomirani pravnik. Bez diplome! Šta ste mi doneli? Zašto ovako malo? Tata, kad bi ja ovo sve pojao, ja bi umro. Kukavice umiru 1000 puta. Hrabri jedan put. Leto je najlepše godišnje doba. Kad sam bio mlada lovac ja. Ćuti! Sad znam šta je ovo. Pojela nas, progutala nas crna rupa. Tango Argentino igrali smo mi, godine ni sate nismo